pozovem tog jednog majstora, kažu, ja to ne mogu bar 10 dana da počnem, a i kad počnem neću ti 10 dana rešiti, ali kaže, sad sam imao jedan slučaj sa čovekom, isto to mu se desilo, preseo mu auto. Ćao ljudi, vi gledate Diesel Podcast Anniversary. To znači kao godišnjica. Godišnjica nesnimanja. Da. Eto, godinu dana nesnimanja. Ovo je Xen. Ovo je Đomla. A F10 je najbolji auto koji možete videti na ulici. Vidi, kao da nismo ni prestajali snimanje. Da, i meni je nedostajalo i evo, ja se javno izvinjavam, stvarno, nemamo kada. Ja se ne izvinjavam, moram ti reći. Ja se izvinjavam zato... Ma, mene... Kome sam nedostajao, mogao dođe u garažu uvek. Ne znam, je ovo šuška? Dobro je. Da. Kome sam ja nedostajao, mogao da dođe u moj restoran. Koji više nemam. E, gledaj sam ovako. Meni tražite, i sad sam rekao Xenu, evo ovde smo se sad dogovorili šta ćemo snimamo. Ajmo prvo G11. Tražili ste kao legendarna kupovina, ali ajde krenemo sa mukama. Pazi sad ovo. Čekaj. Mukama u fazonu dok si odlučio da ćeš da kupiš G11... Ili e, to sam pričao u onom podcastu. Došao sam ono do Porschea koje je gledao, ne znam kako se zove taj podcast. Dobro. Gde su rekli jadni oni muke, ne znam koji auto da kupiš, što su nas podjebavali. Sirotinja. Da. Ne, tu smo sve ispričali i onda je došlo do kupovine G11. Ali ajmo ovako zanimljiv video. Zanimljiv video je da je me G11 oporavio i kako se zove izlečio od oglasa. Dobro. To je prvi auto u životu koji sam uzeo i prestao da gledam oglase. Ali stvarno prestao. Znači, ja ne gledam oglase, evo u martu sam uzeo prošle godine, ja stvarno ne gledam oglase, gledam samo X7. Ali ne gledam oglase. X7. I šta se dešava? Preskačemo kupovinu, možda za kraj ispričam, ali pa je sad ovako. Idem ja na more. E, prvo je krenulo sa gumama. Cimo sam tebe, cimo sam ovoga, cimo sam koje gume da uzmem, šta da uzmem, ovo, ono. I od ponedeljka do ponedeljka ja ušao u leto i vozim sa zimskim gumama. Vozim. I Milenu si zvao? I Milenu sam zvao i dogovorio se i sve sam ispalio. Doći ću tada, pa nisam došao. Pa sam se sa jednim drugarom dogovorio da zamenimo gume. Pa sam njega ispalio, pa sam drugog drugara ispalio. Sve žive sam ispalio. Jednostavno se nisam pojavio po gume. Like a sir. Dobro, nije da se nisam pojavio, nego sam im... najavio da u stvari neću doći, pa ću... Najavio si da ćeš da ispališ. Da ću da ispalim, da. E, dobro. E, dobro. I tu smo, već je avgust, ja uveliko sa zimskim gumama. Šuškaš garant sve vreme. A šta da radim? Zavrni malo luks. Zaboravio čovjek kako se snima, jebote. Evo ovako. Ajde. I idem ja u Grčku. Ali, pa sad ovo. Idem iz Ljubljane. Idem do Pirota i tamo ću da prespavam. Vozim. Prespavali u Pirotu, krećemo. E, sada, idem u Hanioti na prvi prst. Gledaš i dalje šuška. Da, brate, bradom sada. E, sada nećeš. E, sada, ajde. Napunio sam rezervoar u Ljubljani. Došao sam do Pirota, to je nekih 700 km. Ok, kreću sada za Grčku. Neki kažu preko Bugarske, ja nikad nisam išao tuda. Neki kažu, idi normalno, vrati se do Niša, pa se okreni, pa piči. Ok, gledam navigaciju, gledam. Kaže, nešto se radi, put, vozit ću se ovo, ono. I u zadnjem momentu sedam u auto, idem ja preko Bugarske. Kao pravi Bugarin. Vozim. Iskreće Voziš. Me. Iskreće me sa asfaltiranog puta. Ok, Čerković, tata, plašim se. Ti možeš zamisliš. Čerko, plašim se i ja. Ali joj ne govorim. Biće sve u redu, ne brini ništa. Tata zna put. Struže dole, auto, rupe, sve. I kažem, evo tu je izlazak na autoput. Bio nekada. Update mapa pre 20 godina. Ali na Googlu jebote. Nije na auto. Ništa, dolazim, ograda, vidim ja autoput, okej. Okay. Ne idemo preko Bugarske. Vraćam se ja za njim. Što nisi prošao kroz ogradu? Ne može. Nisi probao. Vraćam se ja. Idemo ka Nišu da se okrenemo. Nema pumpa.
Nema, i nema pumpa. A ti nemaš goriva? Pa odakle mi? Kupio čovjek G11, nema goriva. Ima na predajanama pumpa. Predajana je za 11 km. Piše da mogu pređem još 20, ok. Dolazim do predajana, pumpa ne radi od 10 do 6 ujutru. Kajem, super. I šta, ide da razmislim sad šta ću sa svojim životom. Uzmem kafu, glava me boli, nemam goriva. Gdje si uzu kafu? U motelu predajane. A, dobro. I šta, pijem kafu. Nisi ih pitao da imaju neku štek kantu sa strane? Štek kantu? Štek kantu. Noš ono za neki traktor pa da sipaju tebi. Nije padalo na pamet. Već sam ono, razočaran u sebe. Sigurno znaju za, za tu situaciju. E. Možda neko zna da li imaju u motelu predajane. Šta se dešava? Kantu goriva za džomlu. Gledaj. Pitam, ja ne vredi, ne dobijam odgovor. Ili ima pumpa, ima u šest se otvara, okej. Okay. Kucam ja, još što mi sad krivo, to je sramota. Moram da vidim. Kucam ja, 11 km kaže do pumpe. Čisto da vam kažem, nismo se dogovarali šta snijemo, bukvalno sam ušao na vrata i sjeli smo ovdje. I ja ovo slušam prvi put. Čekaj. Jer ima brat moj koji me spasio, Zadza 2x na Instagramu, dobro. On me spasi čovjek i mislim, on ima kafić i mislim da je to Grdelica. Je li moguće da je kod predaja na Grdelici? Tu je negdje. Kaže 11 km do pumpe, okej. Okay. Koliko imaš range? 11 km. Pa dobro, vozi BMW i posle nule. Nema veze, ali ne mogu u tom momentu da isprobam. Vozim ja, vozim, zatvoren put. Kaže, idi levo, mogu samo levo. Ok, ajde levo. Levo, već piše 2 km, kad sam skrenuo levo piše još 20 do pumpe. Ok, vozi. Opet van asfaltiranog puta. Dolazim, sad već više nije ni utaban put onaj, nego je blato, traktorskim putem idem. U momentu auto je ovakav i kreće oluja. Pljušti kiša. Piše nula. Ja kažem, super. Bar mogu da se okupam ako izađem napolje. Ne, rekao sam, brate, poljubit ću dete, brate, ako se ugasi, izaći ću i ubit ću se. Ali setim se svog drugara, kad je rekao, kad je htio da se ubije, slušaj, ovo. Bilo mu muka, bio mamuran, razumeš sve, ja stao u šumu da povraća, znaš. I on otišao u šumu, da li povraća, šta je, vratio se i kad smo došli, otišao na apoteke, uzeo lek, neki protiv pomurluka i ovo, on je kaže, bato, htio sam da se ubijem. Pa što si nisi ubio? Pa kaže, nisam znao kako. I onda sam razmišljao da polomim granu, da se izbodem, nego sam se plašio preživeću. Onda sam ja tako razmišljao. Neću uspjeti da se ubijem. Brate, ako idem tim putem, kroz blato i pljušti kiša, i ako opet dođem do žice da ne mogu na autoput, gotovo. Ništa. Izlazim ja na put, idem, i dolazi u Grdelicu, gotovo, nula, on zvoni, gotovo, sipaj, ne vozi, sipaj. Dolazim, kaže desno, pumpa desno. Mislim da je ta pumpa zatvorena kad je počeo prvi svjetski rat. Znaš one pumpe, stare, gotovo. I nema goriva, vrat, ali ne gasi se auto. Ništa, okrećem se, dolazim do centra, ima kafić. Stajem, izlazim, pljušti kiša, gledaju iz kafića, ja prilazim. Je li ima pumpa negde ovdje, momci? Ne, prilazim i kaže, Ćuma, može slika? Može, brate, ne, može ne. Pre nego što se ubijem, ne, brate. Ne, rekao sam, nemoj, ljubite, brate, nemoj, molim te, ajde da sipamo gorivo, pa ćemo sve, brate. Pa nema. I dolazi, brate, momak, gazda, taj što sam ga pomenuo, Džađa, X2, vlasti kafića, samo što je stigao, on stiže s mora i došao da vidi šta se dešava u kafiću. Ja mu kažem, matari, pa gde si ti? Ja zvao me 15 puta dole kad smo bili u tom kraju, svratio kafića, ja obećavao i ja sad sam morao svratim. Kao, šta ćemo za gorivo? Kaže, u Leskovac. Ajmo u Leskovac, ništa, sednemo kod njega u Leskovac, on me zrači, a ideš na more sad, joj, ubiće se, kaže, po 12 sati, 15 sati se čeka na granici, on me ubija u pojam.
ostavio ženu i dete, brate, u sred Grdelice, brate, na pljusku, brate, razumeš, u kolima idem. Brate. A bitno je da je sedmica, brate. Nemoj da me prozivaš. Mnogo je lakše plakati u sedmici, brate, nego u jugu. Brate, ništa. Mnogo je lakše plakati. Brate, malo skratim priču, sipali mi gorivo u kante. Došli, pa ne možeš ti da sipaš u sedmicu, razumeš, znači ima for. Nas trojica, ovo jedan šraf cigarom vuče, pljušti kiša. Vi sipate pola voda, pola nafta. Sipali mi gorivo, okej. Okay. Ajde, otiš u Grčku. Peta godina u istom hotelu, dole mi već prijatelji da ih iznenadimo ne znaju. Ja im bukirao taj hotel i bukirao i meni, ali 5 dana kasnije da ih iznenadim. Ne znam koliko sam ljudi poslao taj hotel, šalje mi kao da je moj hotel. Uvali mi gazda sobu u potkrovlju, brate, smrdljivu, baš me zajebe. Ali za 3-4 dana treba se prebacim u drugu, pa me prebaci još drugu, tu popizdim. U još goru. U još goru sobu. I tu popizdim i reko, baš ti hvala za ovo, brate, idem iz tvojeg hotela, neću i gotovo. Odem, imam jedno mesto gde volim se okupam i kažem, idemo u Solun. Uzet ćemo hotel sa bazenom gore, nema više mora, ovo ne ide, razumeš, znači... Znači goš... ljuci. Ljud sam. Što si ljud, brate? Zato što sam gazda restorana. Ideš u kurac. Ništa. Kako se zove, otiši mi iskupali se, ćerka hoće na kaki. Kaj majmu u vece, oću u nošu. Majmu u vece, oću u nošu. Dobro, ajmo sa plaže, ajmo gore, ajmo do parkinga. Oću kod auta. Ajde kod auta. Izvadio nošu, stavio sela, ona, ja čučnem. Kaže ona, tata, šta je? Šta je? Zinule gume, ispale žice, ona. Šta je? Tata, šta ti je? Nije mi ništa. Tata, što ti je taka faca? Šta da joj kažem? Evo, tata, on će opet da se ubije. Šta da joj kažem? Ništa. Pogleda malo... Srećom, nemaš noževe i tako to pored sebe. Brate... Iscepale se zadnje gume, leva, a što su žice popucale, ispalo i ono, ona vata, ono sve se. Dobro. Gotova guma, leva, desna može još koji kilometar, leva ne može, ne znam nikako, drži na parkingu, kraj. Ništa, završili mi taj WC, šta sada radim, kažem, porodici, molim vas, ne razgovarajte sa mnom, nisam bezbedan sada. Pušim, šetam, izaberem jednog Grka, udahne mi i znaš engleski, znam. Neću ovdje da se blamiram da pričam na engleskom. Ja kažem, ti si moj brat, ti možeš da mi pomogneš. Brother! Da, ti si moj brat, ti možeš da mi pomogneš. Treba mi neki vulkanizer koji sada može da otvori, a tu je već 7 uveče. Treba mi vulkanizer hitro. Kaže, imam ja, razumeš. Pozove čoveka, ne znam, 70 km odatle, na prvom je još uvek prstu. Želim, on će ti otvori, samo da vidimo, o, zvali ga, on kaže, javit ću za pola sata i stvarno čovjek zove za 15 minuta, kaže, imam dve gume, jedna je loša, jedna je katastrofa. Ja kam, aj bar jednu, brate, lošu da stavimo, brate. Otiš, otvorio čovjek, samenili, stavili neku javnu gumu, brate, iz 2000. Stariju nego auto. Iz 2002, verovatno, razumijem. Stavili gumu. Starije nego Umproforov narezak, brate. Ništa. Okej. Okay. E sada, šta se sad tu meni sve dešavalo privatno u životu? Ovde pričam o automobilima. Bolje da ne pričam. Okej. Okay. U Makedoniji, kaže, nema Shad Blue-a. Minimum. Okej, okay, dobro, troši se. Smrdljivi Ad Blue. Napunim ja rezervuar, napunim Ad Blue do kraja i sad da preskočim opet moj nesrećni život. Dođem ja u Ljubljanu. To je, recimo, 1000 km odatle. 8 litara AdBlue-a potrošio. Gospodski. Da. I tu se ja malo vozio, ovo, ono, šta je bilo? Sranje gorivo. Neće on više da pali kako treba. Gorivo, voda. Neće on više da pali kako... Sjebali ste ga sa kišom, brate. Neće on više da pali, brate, kako treba. Okej, okay, šta ću, kako ću? Imam tog jednog gotivnog majstora. Pozovem ga. Akumulator, pa ovo, pa ono. Skratim priču, kaže, mi smo izvadili dizde, testirali, sve u redu, bile su prljave, očistili smo, nešto je čudan bio senzor radilice, to smo zamenili, filter za gorivo, šiber ti nije radio kako treba, ali tako je, to smo ti programirali,
auto je BP. Dva dana smo ga vozili, testirali na autoputu, ovo ono, nema nikakvu, kaže sad je sve u redu. Ok. I sve je u redu. Šta je BP? Ja mislim da to znači bez problema, tako se kaže tamo. Aha, dobro. Ja mislim da to znači bez problema, BP. To im je ono, BP. Dobro, ok. Ništa. E, sve u redu. Ja u Beču. Opet neće da vergla. Opet loše vergla. E, to se sada dešava. I agonija traje do sada ovog momenta, zato kasnim na snimanje. Ok, vergla. Ne vergla, ok. Pa sve je više vergla. Pa sve više i više me nervira. Sad ne mogu ništa. Znači, moram, imam poslove, moram završiti tamo, moram dođem ovde u Srbiju. Iskulirat ću, ali me nervira. I ovaj, i razmišljam, otiću opet kod istog majstora, sada idem sljedeći nedelju u Ljubljanu, neka opet sve to pretrese, da vidimo, neću da se, neka vergla. I ja, znaš kako sam rešio muke sa verglenjem? Tako što je crpno nešto drugo. Tako je. Vidi. Juče, e tu me više ne nervira. E, ima onaj dobar stih, neko je čak i napisao u komentarima. Jebote BMW. Da, a pa je sad ovo. Ustajem ujutru, juče, da, ustajem, dolazim u dvorište, auto stoji ovako. Kad... A niveli su se sad od onog puta, sad je ovako, a sad je onako. Da. Ja kam, top, brate, pukli jastuci, brate, jebeš verglanje, brate. Znači, to ti je kao što je Putin rešio problem s koronom. Da. Znači, čovjek napravio rat i više nema korone. Ok. Ti si samo jedan problem zamenio većim. Dobro, ok. Kram, ok. Inače, prvo paljenje svakog dana mi je full. Upalim ga lepo. Uf, kaže, digo se. Ja kažem, super, radi, ajmo. Idi ovo, ono. 24 sata kuliram oba problema. Neću da se nerviram, ali se nerviram kuvam. I ajde danas da zovem majstore. Joj, krv ti jebem, gde sam izvao. Što više pitam, sve gore. Sve skuplje. I sve skuplje, naravno. Kaže ovako. Te crkli jastuci, te crkli nivelatori, te crko regulator, te crko kompresor. Ne, će da crkne kompresor. E sad kaže, sad ovo kaže. Smrvile ti se dizne, loše gorivo, pumpa se smrvila. Ne, pusti sada više dizne, pusti sad više dizne. E sad smo ovde, šta se dešava? Dešava se ovako. Pa kaže, možda ti nisu pukli jastuci, možda je regulator. Regulator, čimo, jel obe strane ispusti? Obe strane. Pa možda je regulator, ali gledaj. Sad ti kompresor? Kompresor. Kompresor trpi, on kad rikne, auto pada, ne može više ni na šlep. Ponujem, pa legna na pod, brate. Jao! Možda ga digneš samo viljuškarom. Kaže, ovo ono, pozovem, ajde, pozovem tog jednog majstora, kažu, ja to ne mogu bar 10 dana da počnem, a i kad počnem neću ti 10 dana rešiti, ali kaže, sad sam imao jedan slučaj sa čovekom, preseo mu je auto. Isto to mu se desilo, počeo je da pada auto, on je vozio, pa je crko kompresor, preseo mu je auto. Dobro. Pozove ovamo, pozove tamo. Ajde, ja pozovem ovog mog u Ljubljani, sam se navikao na njega, razumeš. Ajde samo pogledaj šta me čeka. Cenovno. Ako su ovo. Za ove, kaže. Mladen. 5000 evra. Jako drago. Skupo. 1600 je zadnji amortizer, a 2400 je prednji. To su samo amortizeri, mislim. Amortizer jastuk. Jastuk, da. Samo to. E, sad šta je ostalo? Kajem, super. 5000 evri. I ovo, ono... Ja kajem, i Savi, šta da radim? Kaže, Sava, zovi Belog u Šabac, brate. On ima sve i to je to. Ja zovem Belog, ja kajem, brate, ili imaš? Imam. Drugar. Ja i on smo drugari na jebem ti mater. Sad ću da ga zovem da istera sve iz garaže. Sad, čekaj. Zove. Kreni. I ja tebe zovem, ja kam, brate, aj malo kasnije snimanje i eto, ostavio sam auto. Došao, ušao sam u garažu. On kaže, aj pomoliš malo nazad, ja upalim. Kaže, jo, šta je s paljenjem? Ja kam, pa to je sljedeća stavka, ko ste jasni, kaže. E, kaže, taj motor, kaže, pumpa opiljke baca. Kruni se pumpa. Sredit ćemo. Kaže, ako nije to, znam šta je drugo. Ja kam, ne budem mi pričaš, sređuj. Kaže, to, opiljke baca, oni idu dizde i samo jedan dan može se desiti da ne upale, ali kaže, sve ćemo se. Nadam se, nije to, ako nije to, znam šta je drugo.
I posle me zvao, puko je zadnji taj, evo već je poruče, sve je u redu, ali brate. E sad malo da pohvalimo auto. Šta da hvališ, brate? Koliko si ga kilometara vozio? Pa koliko, 60 i nešto hiljada sam prešao. Nemam ga... I od kad te muči paljenje? Pa ne znam, pre dva... Od letos. Ne, to je kasnije. Prvo je to počelo da zeza, nije od letos. U avgustu sam se vratio s mora i onda malo kasnije... E, sljedeći dolazak u Beograd, sljedeće sipanje na OMV-u. E, tad je... Reklama za OMV. Sljedeće sipanje na OMV-u, tako je bilo, da. Znači, kad sam bio dole, ono, jug... Znači, novembar, decembar, aj kažemo novembar. U novembru, da. I novembar, kad sam opet decembar, došao u januar. Beograd i kad sam sipao, tad je počelo ovo sve, ali evo, sad će biti sređeno. Auto ima šiber. ne, auto je bomba. Ne, nedostaje mi džip, ne gledam oglase, tako da... I, ajde da završimo kupovina. Koliko to traje? Ajde, ovo je jedan kratak. Može. Nađem ja, gledao sam oglase... I onda izaberem tako, razumeš, znači radim kao ker, kao ja gazda u restoranu, radim kao džukela, crkavam non stop, nemam vremena i mi ne radim utorkom, ja utorkom ide gledam automobile. Odvojim ja tako 4-5 komada, ujutru utorak ustanem, žalim prodat, rezervisan, prodat. Sljedeće nedelje, pa moguće se prodaju te sedmice toliko. I to traje, a ovaj moj što imam je i dalje na oglasu, njega ne zovem. Jer ono, ne znam kako da ti objasnim, jeftiniji je par hiljada od ostalih i najsavršeniji. Nešto nije u redu. Ok. I ja tako, pa to možda traje mesec i po, možda čak i dva. A izbjegavaš ga? I ne zovem uopšte ovaj moj auto, nego zovem sve druge. Onda i koji je tu, odem pogledam, ono od pranja ubuđo se, radili mu dubinsko, pa što pre ga stavili u salon, pa smrdi onako vlaga u njemu, taj neću. I kupim ga na Vrhnike, Vrhnika se zove grad u Sloveniji. I jedan lep na Vrhniki, ja zovem, kaže jutros prodat. E, a kad sam već se namerio da idem u Vrhniku, zovem ovog, zovem, može, dođite, pogledajte, dobro. Došao ja, e sada, šta je sad stvar, znaš da imaju utisak... Kupac, prodavac. Brate, ja u tom momentu verovatno nisam ni obrijan, ni frizura. A kupuješ sedmicu? Dolazim Twingom. S onim sa cetićima? Tako je, dolazim Twingom i, brate, pretpostavljam da smrdim na roštilj, razumeš, znači, ono, na kuhinju. Pretpostavljam, jer ono, inače, KS više ne znači klasični seljači, nego klasični smradovi. To je nova moja ekipa, to smo mi što smrdimo iz kuhinje, iz restorana, razumeš, znači, ono. I dolazi mi on, brate, ljuti to me gleda, lik Rus. Gubiš mu vreme. Isto, ja sad pogledam, meni se sviđa i kao, pogledao sam, mogu ga probam, pa može probaš kad ga kupiš. Pa šta sad, treba platim auto, pa kaže, pa nije ovo običan auto, ovo je sedmica u top stanju. I tu me iznervira i setim se tebe. A njemu iščukane felne. Ja kao, hoćeš tako da razgovaramo. Kake su felne? Po tome se vidi kako se vlasnik ophodio prema svom vozilu. Kakvi su ti rubovi, takav ti je život. I ništa, i tu ja vam počeo malo da se svađamo, neprijatna situacija, zvoni ti telefon. Žena me zove. Kaže joj da snimaš podcast. Čekaj. Žena u sredstvam snimanja s Đomlom, zovem te. Ćao. Ništa, ja dođem. Zatvori haubu, on kao, ne zatvara se tako hauba, razumeš, znači ovo, ono, nemam pojma. Šta treba da se nasloniš, da je ulubiš? Pa nije, ja sam se naslonio. A, pa onda jesi kreten. Ovaj. Hauba se baca. Ja idem ka mom Twingu i on kao, sredit ću ti ja felne u fullu da budu. Dobit ćeš i garanciju. Ja kam, pa to je već nešto. Ja kam, ajde da vidimo, razumeš. I sedemo, dogovorimo se i sad ono kao, ajde da skratim ovu priču. Kaže čovjek, znaš kakvi ljudi sve dolazi? Ja kažem, razumem te i tu postanemo prijatelji, ja kupim auto i eto. To je to? To je to. Eto, gledali ste podcast. A šta, nećemo više? Nećemo više? Ne, nećemo više ovaj podcast, pazi, gledaj. Ja malo je reći, sam dobio 150 poruka kad će o G11. Evo vam, legendarna kupovina, evo vam muke. Prvo sam muke ispričao, to najviše vole da slušaju. Ali nisu neke strašne, samo što ja to... To je to. Ma nisu strašne muke, sem što se auto izduvo i neće da upali, a koliko je star? Po 6 godina, mator.
drama. Sirotinjo, napuši se. E, ljudi, idimo se u sljedeće subote, a ovaj... Sad pa spremamo se polako za 20. rođendan Xenovog BMW-a. Ja... Ćao. Aj, ćao. Pazi ovako, ja znam da vas zanima šta se dalje desilo. Nisam mogao da dozvolim da se ovaj podcast ovako završi. Znači, dešava se sljedeće. Probušio se zadnji desni jastuk. Majstor ga je zamenio. Postoji opcija, imate na oglasima, ima ukucate na Google, postoje ljudi koji repariraju jastuke, ali nisam teo da se zezam, zamenio sam ceo deo i hvala Bogu, samo je to bio problem, znači ceo amortizer sa jastukom je zamenjen i to je to, nikakve druge posljedice nisu bile. Sljedeća stvar je, prekontrolisao je tu pumpu, ona nije bacala opiljke, tako da, to je bilo dobro, ali loše je što mi nije sredio paljenje iz razloga što kaže koliko da ga kopam, šta da radim, vozi malo, možda dođe sebi. Tako da, auto se ne krivi, ali i dalje vergla kao traktor. E sada, ovo je ovaj moment, sada imamo jedan moment gdje ću ja neizmjerno da pohvalim Bobo Sport iz Smedereva. I moram da priznam ovako javno da nisam fair, retko kad idem kod njih, ali... Kod njih odlazim kad je kraj. Kada niko ne može da mi pomogne, onda zovem Uroša iz Bobo Sporta, odem kod njega i on mi sve reći. Tako je bilo sa F10, tako je bilo sa F15, tako je sada sa G11. Odem ja u Bobo Sport, Uroš prikači auto na kompjuter, gleda, ovo, ono, izađe iz auta, pokaže mi auto i ovako, od pozadi ka napred, pokaže i kaže... Problem ti je negde odavde do ovde, znači može biti bilo gde. Ušao je mulj, prljavo gorivo i sve ima logike. Vadio si dizne, očistio si dizne i tad je auto došao malo sebi, opet je došao mulj u dizne i ti opet imaš problem. Ti opet sada da platiš, da vadiš dizne, da ih čistiš, da ovo sve, opet te čeka isto. Jedino da probaš kod nekog bošiste, ali treba da se izvadi rezervoar, da se izvadi ceo sistem, da se čisti sve. Kaže, ne znam šta ti kažem, mi ti ne možemo pomoći. Ali, on uzima telefon, čačka, screenshotuje, šalje mi na Viber. Kaže, imaš na pumpama ovaj injector cleaner, košta oko 10 eura. Kaže, napuni rezervoar, suni ga u rezervoar i pun gas. Vozi. Odem ja, kupim odmah dve bočice, jer sam pročitao da ako ne pomogne, za 3000 km vožnje ili za 3 ili 4 rezervoara sipaš opet i bit će sve u redu. Sipam, pređem ja 200-300 km, auto se preporodi. Drugačije radi, drugačije ide i pali onako baš kako treba kao da je nov. Tako da ljudi, pazite, evo sada, ja sam mogao da odem sa tim problemom kod nekog majstora, i da on kaže, moramo sve da vadimo i ovo ono. Ali sam otišao u Bobo Sport i za 10 eura rešio sve. Auto mi se preporodio, tako da veliko hvala za Bobo Sport. Još malo kažem o njima. Zašto su oni posebni? Oni su firma, oni su garaža, znači tata i dva brata. Radnike nemaju, nema šanse da dođe auto tu da se radi, a da ne bude popravljen i... Meni se sviđa kod njih što oni kada nešto ne može se popravlja, oni neće ni da čačkaju, kažu mi nismo za to i to je to. Tako da Bobo Sport Smederevo, odakle god da ste, isplati se, a i rade chip tuning. Oni ne znaju da ja ovo snimam, ovo nije nikakva reklama za njih, samo jedno veliko hvala i nadam se da ću pomoći i vama da odete kod njih da rešite probleme. Sada da pređemo na pitanja sa Instagrama. Sa ove slike. E, pa sad ovako, ja ću da krenem. Jedno pitanje mi je posebno zanimljivo. Kaže, Bucko Kuvar, da li je bila slađa vožnja u Audi 100 ili sada u BMW G11? Evo ga, Audi 100, moj, voljeni. Ništa, nikada u životu ne može biti slađe od vožnje u stotki. Platina mixtape, elitni odredi su svirali... Woofer u gepeku, zvučnici, sad sam zaboravio, mislim da je bio Aiva CD player, Aiva koja čitala sve, čita ciglu, čita sve. Tako da, ništa nikada ne može zameniti i ništa ne može biti slađe od vožnje u mojoj
stotki karavana. Ajmo dalje. Hoćete li Kseni ti preći na juga? Ja definitivno neću preći na juga. Juga nikada nisam voleo, nikad sam bio mali, nekako nikad se nisam našao u toj vožnji. Kakav je auto i kako je biti u Kozanostri? Ajde, imam još dosta pitanja, pa ću kroz pitanje odgovoriti kakav je auto. Odgovorit ću samo za Kozanostru. Obožavam Italiju, obožavam taj njihov vazduh, kapućino, bruskete, pice i to sve, tako da prelepo mi je bilo u Kozanostri. Šta sve G11 ima od opreme? Veliki pozdrav. Pozdrav za Davida Mitrovića, official. Šta ima? I sad je zanimljivo ovako, po računu, po specifikaciji, kada je taj gospodin za firmu, od firme sam inače kupio auto, za direktora je uzet, gospodin je jako zanimljivo napakovao ovaj auto. Znači, napravio je auto da s polja izgleda koliko može obično. Obična boja, samo malo lepše felne, a od opreme stavio, ja mislim, sve što može da se stavi. Znači, pogledaš auto, ništa ne upada u oči posebno, znači sedmica kao sedmica, svaka je lepa, ali nema ništa posebno, a unutra svako sedište ima grejanje, hlađenje, masažu, grejanje volana, ono pojačavanje u vazduhu, ne mora stiskaš dugmiće, prebacivanje stanica pesama, karbon kor je šasija. Šta sad da kažem, šta još ima? Harman ozvučenje, što je meni jako bitno. Ima taj šiber koji je meni bitan. Eto, nije stavio onaj dupli šiber, duplu panoramu, što se kaže, ne znam tačno kako se kaže. Tako da ima stvarno jako keyless, otključavanje, zaključavanje na dodir, GPEG elektronski. Ima svašta i stvarno je jako lepa oprema. I kako sam gledao, retko šta još može da se stavi u tu sedmicu. Kako je sa silent blokovima i diferencijalima? Kaže Kezmanen, zašto ljubičaste patike? Pa zato što i ljubičaste felne su, volim tu ljubičastu boju, gotivna mi je ljubičasta boja, tako da zato ljubičaste patike. Kako mogu da budu muke sa G11? Kaže Stefex. E, evo, slušao si, ako si slušao podcast i sad slušaj dalje, eto, tako mogu da budem muke. Kada lepiš M oznaku na GPEG vrata i da li ima još dizel majici, ova mi izbledela. Neću lepiti ništa. 6 meseci sam se razmišljao da ga prelepim celog u ljubičastu. Ima jedan u Zemunu, isti kao moj, ista felna, isto sve, prelepljen je u ljubičastu boju, ali nije mat, nije ni sjajna, nešto između, prelepo mu stoji, ali i od toga sam odustao, tako da ostaje takav kakav je. Nema dizel majici, kao radimo na tome, ali ne znam šta da ti kažem. Znači, nema sigurno za sada. Da li planiraš da ga menjaš u skorijem periodu i da li si razmišljao o nekom drugom brendu? Veliki pozdrav. Verovatno ove godine, mada ne bi trebalo da ga menjam, kao što nisam trebao kada, 2018. kada sam uzeo X3, trebao sam X3 da vozim i dan danas. Ne znam, ni ono, menjaš tako kad voliš, jebi ga. X5, Go5, što me zezaju. Ali nadam se X7 ove godine. Ali verovatno će biti X5 prvo, pa X7. Koliko god razmišljao o drugom brendu, stvarno mi se sviđa ta Panamera, ali već sam pričao u podcastu. Ako uzmeš stariju, 2012, 13, 14, M je malo zgazilo vreme i unutra, i enterijer, i eksterijer, a košta, ne daj Bože. Ako gledaš 4S, još nenormalno mnogo košta i, kako kažu ljudi, održavanje za taj auto, ono što kaže Ksen, druže, 5000 eura kočnice, znaš. Tako da, eto, razmišljam o Porsche-u, ali mislim da se neće desiti u skorije vreme. Nakoliko menjaš ulje u menjaču? Ulje u menjaču, automatiku, menjam kada god kupim auto i, što kaže gospodin Raspet, na 100.000 kilometara. Koliko je prešao kilometara i zašto ga nisi uzeo sa M paketom? Šta misliš o faceliftu G11? Ajde, jedno po jedno. Sad je prešao, ne drži me za reč, blizu
blizu 200.000, možda ili 193, 194. Nisam ga uzeo sa M paketom jer mi se ne sviđa sedmica M paket. To je elegantan auto i mislim da nekako je to nasilno ubačen M paket na sedmicu. Facelift G11, predivno, prelepo, savršeno, pogotovo od pozadi još je usavršen i onaj grill veliki mi se sviđa, farovi, sve, ali to je u suštini, ja mislim, identičan auto i ti sada za te branike, za taj luk da doplatiš 20, 30, 40 hiljada eura, mislim da je previše. Meni je savršen i to je zadnja sedmica da je top. Ova zadnja 2022, 2023 je užas. I facelift je lep, meni je nova top, tako da ne slažem se da je ova zadnja koja je top. Jer i patike idu uz kola, pa auto nije na prodaju, tako da ne idu ni patike. Ali nema ni tih patika, jedne sam našao i mislim da je bio neki testni model, tako da teško ćeš naći ove ljubičaste patike. Kako si došao na ideju da kupiš G11? Kao što sam pričao u onom podcastu, mislim da se zove propala kupovina F11. Šta se dešava? Uzeo sam taj restoran, prodao sam X5, došao sam ovdje u Sloveniju, otvorio firmu i sve to, i vozio sam Twinga. I došlo je vreme da uzmem sebi auto za dušu. Teo sam F10, F11. Nisam mogao da nađem auto kako treba, da mi odgovara. I onda sam došao na ideju da se vratim na F15. Ima ih. Ako hoćeš dobro, moraš da je platiš. I onda meni moj brat kaže, a si gledao sedmicu? Sedmice nikad u životu nisam gledao. Seo sam i rekao, ne mogu da verujem, ne znam zašto nisam gledao. Mislim, znam zašto nisam gledao. Nisam mogu da je priuštim. I rekao sam, to je to. Tako da, brat mi je preporučio da pokaže, vidim te u sedmici, ja sam seo, probao i onda sam našao moju sedmicu. David Boss kaže, gospodin čovek, hvala Davide. Don Juan 995 kaže, koliko troši. E, sada zavisi gde sipaš gorivo. Naprimjer, ako sipaš u Sloveniji i Austriji, troši gradske vožnje do 8,5 litara, a na autoputu, zavisi od vožnje, troši od 6,5 do 7,5. Ako sipaš u Srbiji, znači, po gradu 9 pa do 10,5, čak i 11, a na autoputu preko 8, 8,5, 9 troši. Tako da velika je razlika gde sipaš gorivo. Da li imaš Iber? Naravno da ima. Da li u njega može stati zeleni kofer? Može stati ceo komplet zelenih kofera. Znači, onaj veliki, srednji i mali. Kaže, opet koliko troši, to sam rekao. Koliko ima gita, otprilike? Definitivno je farba na hauba i branik. I opet mora se farba skroz, mi su mi istačkali. Očešao sam malo levu stranu i neko mi je ogrebo haubu kad sam bio u Beogradu prvi put. Tako da, mislim da nema gita mnogo. Farbali su ga zbog tih tačkica, oštetio se. Ja sam ga uzeo... Sa koliko sam ga uzeo, 1000 km, sa 130 i nešto, verovatno za tih 130.000 se on istačkao, pa su ga farbali, tako da ne verujem da je nešto gitovan. G11 ili F15, i zašto da, i zašto ne? Jako teško pitanje, zato što... Jako teško pitanje, jer ako kažeš... Izvinjavam se, zezam me nos. G11 ili F15. Ne, da, G11 ili F15. Ne mogu da odgovorim na pitanje. Mislim da bi na kraju presudio gepek i da bi izabrao F15. Ako bi stala ovako dva, pre bih izabrao F15. Kaže, kupio sedmicu, počeo da se oblači normalno. E, gledaj sada. Nisam počeo da se oblačim normalno, nego sam bio svinja, što ne znači da neću više opet biti svinja. Nagojio sam se previše i šta da obučem? Razumeš? Evo, gledaj, šta normalno? Majica 800 dinara. Ja zadovoljan kako mi stoji. A gledaj sad, početak emisije pre dva meseca,
sve sam nešto masan, ovako mi stomak pao. Da sam ovu majicu teo da obučem pre dva meseca, ona bi verovatno došla ovde do pupka. Evo, vrati malo snimak, vidi kad sedim sa Ksenom. Masan, nateko, stomak, tako da nije do garderobe, do čoveka je. Je li istina da G20 330D ide bolje od njega zato što je lakši? Pa da li bi ti lakše trčao sa džakom od 50 kila ili sa džakom od 20 kila? Mislim, nisam vozio G20 i njega sam razmišljao da kupim, previše mali unutra, previše stiska, tako da, ali pretpostavljam da leti na odnosu na G11. Onda kaže, koliko troši i koliko te izađe registracija? Rekao sam koliko troši, a pazi sad šta je zanimljivo, ko ne zna. U Sloveniji, na primjer, ja mislim da je registracija, evo sad će za par dana, 31. mi ističe, mislim da je registracija 350 eura za ovaj auto, ali ti platiš tehnički 30 eura i tebi on važi godinu dana. I ti onda uzmeš auto i kažeš hoću da ga registrujem 7 dana ili hoću ga registrujem na 2 meseca i platiš 2 meseca. Ili platiš registraciju godinu dana i onda posle 2 meseca kažeš ej, ja neću da više bude registrovan, vratite mi pare, oni ti lepo odmah vrate pare za kusur, za ti vozio si 2 mjeseca, 10 mjeseci, znači neverovatno. Tako da ne znam na koju foru, ali registracije ovde nisu toliko skupe. G11 ili tvoj voljeni F10? Ako bi opet moram da biram između dva, G11, ali F10 je definitivno zabavniji. I ovako da raširim temu. Mislim da bi mi najlakše bilo za dušu i za srce da imam G11, F11 i F15. I onda ne bi morao ništa da biram. Gde si zakačio branik i idu li felne u ljubičasto? Baš tada u Pirotu sam zakačio branik, kao što sam pričao, da ne pričam o tim privatnim stvarima, šta se sve desilo. U Pirotu sam zakačio branik. Pre nego što sam krenuo na more, okretao sam se, bila je neka klupica, tako da sredit ćemo i to. Ne idu felne u ljubičasto, ali kad tad idu opet na nekom autu. Kakav je u odnosu na A8 i na S klasu to godište po udobnosti i po voznosti? Može li se i po krivinama voziti uz užitak, bar malo, ili je primjerno za autoput i cruising? Mislim da si na pogrešnoj adresi da pitaš da ga poredim sa A8 i sa S klasom. Ljudi kažu da je S-klasa daleko iznad, a mislim, ko uopšte priča o A8-ici ikada? Mislim, ko uopšte poredi A8-icu, ovu noviju, sa S-klasom i sa sedmicom? Mislim da nije toliko za krivine, jer ovako ću reći, ono, da kažemo narodno. Gde sam mogao sa 90 za sat da uletim sa F-15, sa G-11 ne mogu. Troškovi održavanja, mali servis. Nemam neko strašno održavanje, mali servis 250-280 eura, kako te klepi majstor. Izgleda su delovi strašno skupi, kao što sam rekao, viš koliko su amortizeri, jastuci i to sve. Mislim da su delovi skupi, ali hvala Bogu, ne kvari se. Šta misliš o novoj sedmici? Nova sedmica je ludilo. Šta da mislim? Glej, pričao sam danas sa Savom, kad se pojavio X6, šta su svi rekli? Kad se pojavio ovaj M4 sa ovim grillovima? Isto tako mislim o sedmici, sačekajte malo pa će vam se i to svideti. Čekajme sad, nešto mi trepće, izgleda se prazni baterija. A nije, spustila se jedna crta samo. Tako da mislim o novoj sedmici da dajte malo šansu, kao što ste mrzeli X6, kao što ste mrzeli ovu četvorku, kao što ste mrzili sedmicu sa grillovima, ovu facelift, što se kaže, pa se sada svima to sviđa i svi bi rado vozili i ponosni su što to voze, tako to će se desiti i sa novom sedmicom. Evo ga, to je isti čovek, a isto je napisao, što ga više gledam, grillovi mi sve normalni izgledaju. Eto, to ti je to. Jel se uz opremu dobije lični vozač? Pozdrav sa Mišeluka. Veliki pozdrav za Mišeluk. Gospodin koji je kupio ovaj auto za firmu je imao vozača, tako da kada kupiš nov dobiješ i vozača, to je zaposliška. Postoji li šta na njemu da te iritira ili smeta? Voleo bi da je gepek veći,
samo to. Start stop me strašno nervira, ali neću da programiram, ne dam više nikad nikom, imao sam loše iskustvo, niko neće više nikad čačkati moj auto na taj način. Znači, radije ću stiskam dugme nego da mi gasi start stop. Jel velika razlika u vožnji od petice? Ogromna je razlika, ali što ne znači da je vožnja u petici lošija. Ovdje pričam o F10 petici, G30, ako bi poredio sa F15, sa G11, znači ako bi G30 poredio sa G11, stvarno je glupo uzimati G30. Mislim, to je mala razlika u ceni, a mnogo više si dobio. Znači, ali ako poredimo sa F10, mnogo je zabavniji F10. Tako, jel si imao neki fantomski kvar na njemu, i ako jesi, koji je, veliki pozdrav iz Mošćenice. Pozdrav za Mošćenicu, evo, slušao si, to je to što se tiče kvarova. Kaže Draganček, samo čisti DPF i može na Mars da ode. Pazi zanimljivost. Kad ga je Uroš Bobo Sport prikačio na kompjuter, 8, 9, možda 10% zaprljanost DPF-a. Znači, nije to, nema tu šta se čisti kada sipaš dobro gorivo. A ovaj auto je vožen 5,5 godina sa evropskim gorivom, tako da nema potrebe se čisti DPF. Idemo ovako. Pošto si posjedovao peticu i eto sedmicu, koje su glavne razlike i koji je bolji spram... A, to sam sada pričao. Znači, bolje uzmi sedmicu nego G30 ili uzmi F10 ne uzima, ili F11 ne uzima G30. I još jedno, šta je bolje uzeti? Nabuđena skuplja petica ili osrednja sedmica koja je jeftinija spram ostalih? I Audi 7, A7 u srcu. Bolje sedmica. Bolje sedmica. Opet isto pitanje, kako sam se odlučio seriju 7. Dobro, da li se planiraju neki tuning da... E, kaže, drago mi je da se najjači podcast vratio. Vujinović 995. No šta mi treće? I meni je drago da se... Eto, to je posljednje pitanje. I meni je drago da se podcast vratio. I meni je drago da vidim tako lepe komentare. Pazi, ljudi, ko nije pogledao Rado Raspet podcast od prošle subote, pogledajte, malo pročitajte komentare. Ja mislim da na ovim prostorima nikad nije bila tolika količina tako lepih komentara. Hvala vam puno. To bi bilo to. Vidimo se sljedeće subote. Očekuje vas isto jedan momak koji je, mogu da poredim sa gospodinom Radom Raspetom, taj tip ćemo napraviti podcasta. Jedan momak koji je jako mlad, 94. godište, koji je od konobara došao do vlasnika jednog jako uspešnog placa, poštenim putem, pošteno radi, porodičan biznis. U pitanju je Milorad Kondić, jedva čekam i to da vidite, čujete njegovu priču. A onda tamo one sljedeće subote, Balkan Lokos vođa, jedan takav zaljubljenik u automobile da ne možete verovati. Tako da, ljudi, očekuje vas ludilo i očekuje vas usrane recenzije. To me jako mrzi da radim. Znači, evo, izaći će ove 2-3 recenzije automobila u narednom periodu i vidjet ćete da su to najgore recenzije na ovim prostorima. Veliki pozdrav, vidimo se.